večer, poštovani gledaoci. Pratite Info veče. Ja sam Emilija Milovanović i pre nego što budemo pogledali kratak uvod u večerašnju emisiju, hoću da vam predstavim moje goste u studiju. Večeras su sa mnom gospodin Vlade Radulović, vojni politički komentator, i gospodin Velibor Stević, pukovnik u penziji. Dobroveče, dobrodošli i hvala vam što govorite za televiziju Informe. Uvek, naravno. Gledamo kratak uvod u temu, pa ćemo dalje komentarisati aktuelnosti. Kurti odbio predlog Sjedinjenih američkih država, Evropske unije i zemalja Kvinte i zabranio upotrebu dinara na Kosovu i Metohiji. Da li su i potezi Prištine, preporuke zemalja Kvinte i naknadna odluka Kurtija da ignoriše signale Zapada zapravo samo deo političkog i unapred dogovorenog manevra koji ima za cilj nastavak progona Srba? Đilasova opozicija ne može da postigne dijalog sa predstavnicima vladajuće koalicije, ali ne može ni sama sa sobom. I pre nego što budemo počeli sa komentarisanjem najaktuelnijih dešavanja u našoj zemlji i regionu, najnovije vesti stižu nam iz Borče. Tamo je naš kolega na licu mesta, Miloš Kostadinović. Miloše, ako nas čuješ, šta se dešava u Borči i šta su novosti koje nam donosiš? Dobroveče Emilija, tebi, dobroveče našim gostima u studiju i dobroveče našim gledalcima. Kao što si sama rekla, ja se nalazim u Borči, u ulici Severina Bjelića, centar 4, takozvani u Borči. Kao što i sami znate, uspeli ste da pročitate i da vidite, desilo se u Borči u centru 4. Upravo je uviđaj u toku. Policija i kolegi iz policije nisu dali da priđemo bliže zato što je uviđaj u toku. Velika ekipa policije je aktivirana. U toku je akcija Vihor 3. Dakle, svuda po Borči je raspoređena policija. Ne znam koliko možete da vidite, Emilija, iza mene su rotacije, ne mogu prići više iz razloga zato što je mnogo ljudi na terenu i radi se uviđaj. Jedan dečko je pre informacijama... Da, izgubili smo našeg Miloša, ali pretpostavljam da će se sa najnovim informacijama javiti prvom prilikom kada ih bude imao. Do tada idemo u našu temu, najaktuelnije svakako ovih dana jeste to da je Albin Kurti ostao dosledan svojoj odluci u ukidanju dinara kao platežnog, kao sredstva za plaćanje na teritoriji Kosova. Kako komentarišete tu njegovu doslednost i pored svih apela koje je dobio od možda međunarodnih institucija i naše zemlje i svih razgovora koje je naš predsednik imao sa stranim zvaničnicima? Prvo, mali Kurti to ne radi. On radi samo ono što mu se kaže. On nije tako uman i razuman da bi to uradio sam. Neko su mu mentori to rekli, pa će onda sad kao malo da ga smiruju, pa će onda da to malo odlože i onda mu sve to dozvoljavaju. Ali Srbija nikada, nikada neće i ne sme da se odrekne Kosova i Metohije. To je 10.887 km2. Na svaka 2,5 km2 imamo po jedan pravoslavni toponim. To je naša sveta zemlja. Kad ne bismo imali Kosovo i Metohije, ne bi bilo ni Srbija. Zato što Kurti sad ovo radi. On to radi, a Srbija ćuti. Miloš Obrenović jednom rekao u svoje vreme, šta radi Raja? Kaže, ćuti, popuštaj. I to svet mora da shvati, i Evropska unija, i Sjedinje američke države, da Srbija ne može da trpi teror. I neće da trpi teror. Srbija nikada u svoju istoriju nije napala ni jednu državu. Ali je uništila, da kažem, pomogla se unište, 4 carstva. Rimsko, Tursko, Austrougarsko, Hitlerovsko i sada vidjet ćemo šta će biti sa NATO. Znači, moramo jednom da kažemo svetu, a to je naš predsednik u Savetu bezbednosti, u Saveta skupštine, rekao Ujedinjenim nacijama, ono što je trebao da kaže. I zato, da ne dužim, mi moramo ovo da zaustavimo. A to je rekla i naša Srpska pravoslavna crkva. Teror na Kosovu i Metohiji mora da se zaustavi. Bitno je samo da mi, naši građani, ne prodaju svoju imovinu. Kad tad mi se vraćamo dole. Da, i interesantan je podatak koji je, mislim, danas objavljen i konačno sa tačnim podacima, a to je da otkako je Albin Kurti tu gde jeste, je sve manje naših Srba
u tom delu pokrajine i da je to zbog upravo njega. To, mislite da je tako? Jer imali smo puno puta priliku da vidimo i kako se ponašaju prema našim crkvama, prema našim kućama, prema našim ljudima, evo sada i prema našoj valuti i prema evo, ambulanti pre nekoliko dana. Pa to je, nažalost, to su činjenice. To je istina. Ali ja opet napominjem. Srbija ćuti. Srbija krenula. Mi smo jednom podigli borbenu gotovost dole. Ako budemo ponovo podizali borbenu gotovost, znači Srbija ne sme da stane. Znači to treba da shvate. Ja to govorim kao i bivši komandant 2004. godine, 17. 18. 19. marta, kada smo krenuli. Ja sam konkretno naredio iz sela Orlje, iznad Ribarića. I da nije došao Gregory Johnson, komandant južnog krila NATO u Rašku dole, sletila prva dva apača, Kurti i nije od tada on bio, ali su bili drugi, oni bi dalje histerisali, nažalost uništili su nam dosta našu imovinu Srpske, to je Srpska pravoslavna crkva posebno, zapalili su kuće, jedan broj ljudi je napustio Kosovo i Metohiju, ali nije se ostvario cilj. Znači, oni samo razumeju stilu. Znači, sa njima samo stilom. Ali bez obzira što on sada ovo radi, i danas slušam Amerika, Washington se protivi što Kurti kao hoće da zabrani dinar. Pa taj dinar prima, ne znam, primaju samo Srbi. Primaju i Albanci, primaju i Goranci, primaju i Srbi. Ali oni moraju od nečega da žive. I ovo iživljavanje. Ušao ta velika sila, ušla u neku ambulantu i onda privela medicinske sestre i lekare i kao vozilo ima beogradsku tablicu. Pa šta sad kad se pojavi on? Pa koji on pasoš ima? Koji pasoš on ima? Koji pasoš ima da ne nabrane sve ostale? On ima i naše pasoše. Kurti prvo nije rođen na Kosovo i Metohiji. On je došao. I on, ako nešto krene, kad krene naša vojska i krene naš narod, on će prvi da pobegne. Ali naš narod neće dozvoliti da on očisti Kosovo i Metohiju. Neće. To je rekao i upokojeni patrijarh Pavle. Ne. Ne. Mi našu svetu zemlju nećemo dati. Pa makar ostao tamo jedan Srbin, a taj jedan ima se bori protiv ovih Kurtijevih koji su mu već od nove godine preko 100 i nešto hiljada napustili Kosovo i Metohiju. Pa nisu oni napustili to zato što je njima tamo dobro, nego zato što tamo beda, jad i beda. Što se Kurti ne pohvali da je podigao neku fabriku, da je napravio neki most, da je nešto. Ne, nego samo piše i glavne tema kako maltretira Srbe, kako od Banjske pravi da je to genocid, da je to revolucija nad revolucijom. Znači, dajte jednom da više ne možemo da ubeđujemo sve. Sve to, sve zna. Ali da naši Srbi shvate, ja sam rođen dole, moja kuća nije prodata. Nego je moj pokojni otac poklonio svom bratu. A njegov brat nije prodao, nego je dao svoje deci. Ona je u ruševinama, ali je naša imovina tamo. Prema tome, kad tad mi se vraćamo tamo. Da, i hoću da uključim i našeg drugog sagovornika u ovaj razgovor i da ga pitam da li je saglasan sa ovim što naš gospodin pukovnik kaže i da vas pitam da li smatrate da zaista postoje neke sile strane koje čuvaju leđa Albinu Kurtiju u ovom slučaju i da se baš iz tog razloga međunarodne zajednice oglašavaju, ali tu uvek dobijamo nekako škrte odgovore i neka prilično oskudna saopštenja. Pa dobro, Priština ima svoje saveznike koje ima. Da li mi tu možemo šta ili ne možemo, nije na meni da cenim. Mislim da je realnost vrlo jasna i nedvosmislena. Dođete na Merdare i vidite kako izgleda administrativni prelaz. Vidite onaj kompleks. Imaju pasoše, kosovske, plave, nesrpske. Imaju viznu liberalizaciju. Uvode svoju valutu. Imaju ono što nije de jure, ali je de facto vojska.
Mi možemo da pričamo ovako ili onako, ali činjenice na Kosovu i Metohiji su nešto drugo. Koliko god nama to bilo teško i koliko god to mi doživljavali ovako ili onako, činjenica je da se dole puca i na srpsku decu kad nose badnjak. Činjenica je da se krade, otima iz štala i poljoprivredne mašine i sve ostalo, ali isto tako da mi ne možemo mnogo da uradimo. Dole vam je, gospodo, NATO, na osnovu rezolucije Saveta bezbednosti 1244 Ujedinjenih nacija. Vi sa tim NATO morate razgovarati i pričati. Možemo mi da podižemo borbenu gotovost nebrojano puta kao i do sad. A šta posle? I da uđemo na teritoriju Kosova i Metohije sa vojskom. Šta posle? Na početku ove emisije imali ste onaj prilog o polaganju kamena temeljca. Čije dve zastave ste pored zastave Srbije videli? Ste videli zastavu Evropske unije i zastavu Nemačke. Šta ćemo ako nam povuku sve investicije iz zemlje? Šta ćemo sa ljudima koji ostanu bez posla? Od čijeg novca živimo? Je li podrške i pomoći koje dolazi iz Evropske unije? Šta ćemo ako nam to ukinu? Šta ćemo ako nam uvedu ponovo vize? Vrlo je ovo kompleksno pitanje. Ja kažem, emocije su jedno. Ali pogledajte situaciju i realnost. Odete na Kosovo i Metohiju i pogledajte situaciju i realnost. I kako stvari stoje. Mi možemo da... Ne treba izgubiti veru u to. I ja prvi kažem, za mene je granica moje zemlje na prokletijama. I za mene je Kosovo i Metohija i ja uvek ćete vidjeti da ja nikad ne govorim Kosovo, ne govorim Kosovo i Metohija. I ne govorim nikad ove nove patriote pa kažu to je naša južna pokrajina. To što ih je Tito naučio da je nešto pokrajina, neka oni govore da je pokrajina. Kosovo i Metohija nije pokrajina, nego Kosovo i Metohija. I nikakav Kosmet. Jer je i to, kao znaš što Bože, skraćeni naziv. A što skraćuju to Metohija? Zbog čega? Je li to možda zbog njegovog značenja? Ako ćemo to tako da posmatramo. Dakle, činjenica je da je na Kosovo i Metohiji situacija kakva jeste. Kažem, činjenica je da mi, nažalost, pa imali ste slučaj Banjske, koji milion puta sam rekao i ponovit ću ponovo, ne znam kome je trebao, i mogao je u katastrofu sve da nas odvede, a naročito one jadne Srbe i nesrećne koji žive južno od Ibra u enklavama u 21. veku žive kao Jevreji u getu, za ma kakvom getu, kao živi to građani bodljikavom žicom i ne možete da idete do Kosovske Mitrovice, do bolnice ako vas ne prati konvoj KFOR-a u 21. veku. Znate, ali to je realnost. Nažalost, to je realnost. I njima svaka čast i pojavljuje se podatak koliko je, ja ne raspolažem tim podacima, bavim se drugim stvarima, ali pojavljuje se, video sam podatak da je, od kako je počela ovaj Kurtijev, ovaj pomahnitali sistem vladanja dole, da je, ne znam, 10% ili koliko Srba napustilo teritoriju Kosova i Metohije. Ne mora vas niko nekom akcijom ili nečim da čisti, dovede vas u situaciju, nažalost, da sami morate da odete. Teško je to sve i kažem, ne znam kako, ne znamo kako dalje u ovoj situaciji. Činjenica je da i oni odlaze, to je opet tačno, ali je isto tako činjenica da odlazimo i mi. Da li je dobro? Nije. Opet kažem, to je neka realnost. Ne bih da, ja ne volim, mislim, možemo mi da se lažemo, nije to sporno, ja to neću da radim, ali da sad... Ali nije to baš tako. Nije baš tako, nije uopšte tako. I, nažalost, mi nemamo nekog ko može da nam pomogne. Nažalost. Možemo da verujemo da bi neko možda nešto, ali nema. Hoću da uključimo i našu koleginicu Zoricu Paunovski sa svojim sagovornikom kojeg će ona upravo da nam predstavi i da vidimo kako on komentariše ovu čitavu situaciju. Pretpostavljam da ste uspeli da ispratite ovaj naš razgovor do sada, pa bih voljela da se uključite. Hvala, Emilije. Tako je, sa mnom je kolega, zapravo gospodin Nikola Tomić, politički asistent. Vrlo su pratili
kolega, obzirom da smo duže vreme ovde zajedno. I ispratili smo prosto što je i gospodin Radulović govorio, ali ono što je bitno jeste da se vratimo na temu da je stupila na snagu Kurtijeva odluka o zabrani upotrebe dinara na Kosovu i Metohiji i s tim u vezi saopšteno je danas i State Departmenta da su Sjedinjene Američke Države duboko razočarane i protive se planovima Prištine da nastavi sprovođenje odluke o ograničenju unosa stranih valuta kao i ukidanju srpskog dinara. Pa kako to komentarišete? Sjedinjene Države nisu preterano naklonjene Aljbinu Kurtiju. Međutim, moramo biti iskreni pa reći kada bi zaista hteli da mu do kraja, da se tako izrazim, zavrću ruku, oni bi to mogli da urade. Očigledno njihova procena je da ne treba da idu i da ne žele da idu u neku radikalizaciju odnosa sa Prištinom. Ne treba smetnuti sa uma, naravno, da je Vašington, da su Sjedinjene Američke Države najveći saveznik Prištine od 98. 9. pa do danas i da oni neke svoje strateške politike ne mogu da promene tek tako. Trump bi to možda uradio. Trump bi možda, on je sklon da odstupa od nečega što je mainstream bio u politikama Vašingtona, ne samo po pitanju Balkana, mi smo tu još i onako najmanje njihova briga, svakako ne jedna od najvećih, već i po nekim mnogo, mnogo za njih važnijim temama. Međutim, sve dok su na vlasti u Vašingtonu administracije koje su na neki način nastavak politika SAD iz prethodnih decenija, oni će ovo sada što govore na račun Kurtija, na račun Prištine, njegovih, ne samo ove akcije sa dinarom, već i nekih prethodnih, ovo je neki, bojim se, maksimum koji oni su spremni da učine u ovom trenutku. Ja sada ne bih dublje ulazio u ovu priču. Sagovornici su dosta govorili o tome. Mislim da je gospodin Radulović bio veoma realan, makoliko to zvučalo sumorno, tako da se izrazim. Srbija ima obavezu da u isto vreme sprovodi sve svoje strateške prioritete. Dakle, mi u isto vreme moramo da jako brinemo o našem ekonomskom razvoju, o napretku zemlje, o boljem životnom standardu ljudi, o investicijama. Videli ste danas ono što jeste vest dana iz naše zemlje, to je da imamo veliku nemačku investiciju od 30 miliona evra, visoke tehnologije, posao za 150 ljudi, prosečna plata neto 900 evra. To znači našim ljudima i sa nekakvom našom drastično drugačijom politikom u vezi sa Kosovom, mi bismo bez tih stvari ostajali, a veliko je pitanje šta bismo dobili. Veliko je pitanje, bojim se da bismo dobili, izvinjavam se na onako izrazu narodskom, da bismo dobili samo batine i ništa drugo. Dakle, mi imamo obavezu da brinemo o našem strateškom prioritetu razvoja i modernizacije zemlje i bolje životnog standarda ljudi, ali sa druge strane, imamo obavezu prema kosovskim Srbima da se ne osjećaju odbačeno, da se ne osjećaju zapostavljeno. Moraju da znaju da su srpski narod u centralnoj Srbiji i državno rukovodstvo naše zemlje na njihovoj strani i da su uz njih i da maksimalno rade na njihovoj bezbednosti koliko je god to moguće. Koliko je moguće, to jeste jedno realno pitanje. U tom smislu radikalizacija odnosa protiv Zapada nam ne bi bila pametna ni na kraće, ni na srednje staze. O dužim stazama možemo da pričamo i da teoretišemo koliko hoćemo. Međutim, radikalizacija odnosa protiv Zapada nam ne bi donela ništa u periodu od narednih, bar, ne znam, 5 do 7 godina. Mi moramo da utičemo na NATO koliko možemo, na ključne zemlje članice Evropske unije i naravno na Vašington, da oni rade maksimum koji mogu da rade i mnogo više od ovoga što sada rade na poboljšanju bezbednosti i uslova života Srba na Kosovu. Velika je šteta, i tu ću da na neki način zaključim, velika je šteta što mi u Beogradu nemamo konsenzus o nekim osnovnim stvarima u vezi sa Kosovom. Nažalost, videli smo u prethodnom sazivu Narodne skupštine Srbije da nije mogu da se napravi dogovor o usvajanju izveštaja o radu kancelarije za Kim. A kamoli o nečemu ozbiljnijem, to je velika šteta. Vidimo sada i na nekim primerima. Ja zaista nisam
primetio da je bilo ko od opozicionih lidera dao bilo kakvu smislenu izjavu u vezi sa Kurtijem i zabranom dinara. Ako mi je nešto promaklo, izvinjavam se, nisam primetio. Nisam primetio, na primjer, i da iko od onih koji komentarišu, na primjer, rad kompanije Telekom Srbija svakog dana na medijima, takozvanim nezavisnim, zapravo opozicionim, da brani Telekom od napada Kurtija, koji hoće da praktično spreči rad te kompanije na Kosovu i Metohiji. Dakle, nažalost, mi ovde u Beogradu smo na neki način razapeti između onih koji bi Kosovo dali sutra i onih koji bi sutra stupili u rat, ali ne bi slali sebi svoje bližnje nego tuđu decu. Tako da bilo bi zaista jako važno, ali ne želim da budem nerealni optimista, da u narednom periodu se u našoj zemlji, u Beogradu, napravi kakav takav konsenzus po pitanju Kosova i Metohije. Da, i hoću na kratko da se vratimo na temu. Hoću da vas zamolim da mi prokomentarišete ono što je izjavio Richard Grenell. Ukoliko premijer privremenih prištinskih institucija Albin Kurti želi da Amerikanci nastave da plaćaju štite bezbednost regionu s pomoć NATO trupa, onda mora da prestane sa jednostranim merama koje ugrožavaju bezbednost 572 Amerikanca na Kosovu i Metohiji i kaže da je u ovakvim situacijama činjenica da svima nedostaje Hašim Tači. Kako dokumentarišete? Pa, ja sam malo crno kolega što je rekao. Ja se slažem potpuno. Možda sam ja bio malo emotivan, ali mi imamo rezoluciju do one 44. Pa tu rezoluciju su potpisali oni. Ti koji ga sada, koji ga savjetuju kako treba da radi. Pa oni treba da poštuju ono što su oni potpisali. Zašto to ne poštuju? A mi Srbi, kad kažemo nešto, onda to tako i bude. I to realizujemo. I sve što smo potpisali, sve smo realizovali. I da ne kažem malo više. Ali mi ne možemo da dozvolimo niko da izgubimo teritoriju. Mi, to je naša teritorija. I dobro kaže kolega, Kosovo i Metohija. Ima malo Kosovo, veliko Kosovo i Metohija. I kada čujem ovo što kaže kolega, kaže Kosovo. A što ti fali da kažeš i Metohija? Znači, mi prvo sami sebe, dobro rekao kolega, mi moramo ovde u Beogradu i u Srbiji da se ujedinimo. Sada kada nam je teško, ja sam za ekonomija, biznis i ostalo. Spomenuli ste Grenela. Da, na Kosovu i Metohiji ima to snage KFOR-a. Tačno, komandant KFOR-a ima sada, da ne ponavljam, tačke rezolucije 1244. Ali tamo ima 27 nacija u sastavu KFOR-a. Prema tome, mi moramo da vodimo računa. Ja sam to jednom komandantu KFOR-a, baš dole, svaki 15 dana je bilo komandant brigade, pa se sreće sa komandantom tamo njihove te jedinice koja se nalazi u moje zone odgovornosti. I mi smo o tome razgovarali. Njima je isto žao, komadantima. Ja sećam francuskog pukovnika, kad je dole posle 19. marta. I to je bila razgovor, znate kakav razgovor je bio. I kad smo završili zvaničan stav, on je izvadio svoj album. I ovako se trese. Kaže, šta vi mislite da je meni lako? Pa ja sam, kaže, katolik. Ja imam 4 dece. I kad vidim da neko ruši svetinju, meni kaže, srce se cepa. Ali mi moramo, ja ne kažem treba, nego moramo da se borimo, da zovemo bilo koga. Mi nismo za rat i nećemo da ratujemo. Ali ako nas primore, gde da idemo? Znači, mi trebamo sa Amerikom, to odlično, je rekao i kolega da su oni danas dali saopštenje iz Vašingtona da Kurti, ja opet moram kažem mali Kurti, da nije takav, on bi imao neki svoj stav. Jeste spomenuli Tačija. Tačija je poreklom Srbin. Njegov pradeda je bio Srbin. Da ne ulazi sada zbog čega je prešao, promenio veru. Svako ima pravo da menja veru za večeru ili
ili kako njemu odgovara. Ali mi sada, što je opet moram kolegu da spomenem, kaže nemamo prijatelje. Imamo prijatelje u svetu. Imamo. Ne treba da ratuju za nas. Ali treba u Savetu bezbednosti, kao što je, sad moram spomenuti Rusku federaciju, ne kaže, dobro, ja sam bio tamo diplomata, pomogu. 2015. godine, jer su rekli njet za Srebrenicu, jer su rekli njet sada oko Kosova i Metohije. Prema tome, da ne spominjem Kinu i ostale. Znači, mi samo trebamo da se pridržavamo međunarodnog javnog prava i da se pridržavamo rezolucije 1244. To su nam tri glavna argumenta. I da ne damo naš narod, bez obzira što se oni iseljavaju, iseljavaju se, ja znam, vi ste rekli 10%, jednako malo imam više, oko 13%, je zašto. Ali moramo da nastavimo i da završim sa tim, da se borimo za našu svetu, zemlju, Kosovo i Metohiju. I borit ćemo se. Hoću da pitam gospodina Radulovića, pre nego što budemo pogledali izjavu gospodina Petra Petkovića, koliko ćemo dugo moći da vodimo tu politiku mira i stabilnosti i nekog balansa koju pokušavamo da vodimo? Pa ja ću vam da vas pitam, a šta nam je alternativa politici mira? Ako je alternativa bilo kakav sukob i rat, onda mi moramo da je vodimo po svaku cenu do kraja. Jer ja ne, zaista iskren da budem, ja ne volim ta pitanja koliko mi još uvek, gospodo, šta je alternativa? Sa kim? Sa čime? A da ne podsjećam sad od 90-ih na ovamo šta smo sve branili i na kojim branicima srpstva smo bili i kad god smo branili, sve smo to gubili. I izgleda nam nije dovoljno za neke. Pa bi još malo... Imamo mi podršku. Ne kažem, ja sam rekao da nemamo koga da nam pomogne kada mislim konkretno na teren. Evo vam najbanalniji primjer. Imali ste proslavu Dana Republike Srpske 9. januara, imali ste one zastave sa Putinovim likom i tako dalje. Ali ste imali dva aviona američkog ratnog vazduhoplovstva iznad Bosne i Hercegovine. Ovo imate slike i pokliče, na drugoj strani imate konkretno. Vama u Srbiju ne može dođe Lavrov, je li tako, u posetu avionom? Ne može, jer okolo je NATO, nije Rusija, nije Kina, nije Iran. Da smo na nekom drugom mjestu na svijetu, možda bi bilo drugačije. Nažalost smo, ili na sreću, kako ko gleda, smo tu gde jesmo. Postoje i oni koji i dalje čekaju, očekuju i veruju da će vidjeti Ruse na Dunavu. Pa će onda, ne znam šta, ajde. Ali ja nešto njih ne vidim i ne vidim da će doći sigurno u neko dogledno vreme. Imaju oni većih problema. A opet se vraćamo na onaj teren realnosti i na ono što je naša svakodnevica. Jesmo mi došli u situaciju da naše rukovodstvo prelepljuje tablice pre par, kad je bilo, prošle godine, na ulasku na Kosovo i Metohiju. Možemo mi da slušamo poruke i ovakve i onakve. Situacija je takva kakva jeste. To ne treba da znači da vi odustajete. To ne treba da znači da dižete ruke i da zapravo morate svaki atom snage da potrošite. Ali moramo mi onda još jednu stvar, što reče gospodin Tomić, da pokušamo da nađemo konsenzus među nama samima po jednom pitanju kako ja to vidim. Ja ne moram da budem u pravu. Da li je nama stalo do teritorije ili do Srba koji žive dole. Ako nam je stalo do teritorije, zna se kako se teritorija brani. Bojim se da to može mnogo da nas košta. I da nam se opet ne dogodi da ne izgubimo samo to. Jer nemamo mi samo na Kosovo i Metohiji problem. Imamo mi na još nekim mestima u centralnoj Srbiji problem. A druga stvar, ako nam je stalo do stanovništva, onda Srpsko koji živi na teritoriji Kosova i Metohije, da pronađemo sve moguće načine i modalitete kako da tom stanovništvu dole pomognemo. Da pokušamo da pronađemo... Mislim, mi dolazimo sada zaista u
u paradoksalnu situaciju da nam je svaki naredni lider koji se pojavlja u Prištini gori od onog prethodnog. Rugova je bio naopak, pa smo onda plakali što ga nema. Sad smo došli u situaciju da osvedočeni ratni zločinac Ramuš Haradinaj sada slovi za nekog mirotvorca, da on ubeđuje Kurtija da treba da prekine i tako dalje i tako dalje. Pa je sad čujemo da je i Tači bio idealna figura. Dakle, ljudi koji su stvorili i vodili OVK i počinili onakve stravične zločine nad Srbima, nad Albancima, protiv kojih su oni imali ove ili one probleme. Da li su sumnjali da rade za tadašnju SRJ ili za Srbe, ili su bili prosto nezadovoljni što neće da uzmu puške i da pucaju na svoje komšije Srbe, ili što ne daju dovoljno novca koliko treba da se... Sad ne ulazim u to, to je njihovo albansko pitanje dole, pa neka ga oni rešavaju. Dakle, nisu sve ni Srbi ubijali. Ali mora da se, da ne dođemo u situaciju da za 5 ili 10 godina kukamo za ovim ovakvim kakav jeste Kurti. Jer mi ne znamo ko će dođe sledeći. Znate, sve su to, a dugoročno posmatrano, moguće je da će se nekad neke stvari i okolnosti u svetu promeniti koje bi nama išle u korist pa da rešimo neke stvari onako kako bi po pravu i pravdi trebalo da bude. Nažalost je sad to tako. Postoji ta rezolucija 1244 koja je nama slamka spasa, postoje stavke u toj rezoluciji koja istina nam i ne idu baš u prilogu. Ali mi nemamo ništa drugo sem nje i moramo da se trudimo i da se borimo da... Ali isto tako činjenica da i određene stvari koje su jasno i decidno tamo naglašene, njih svi zanemaruju na terenu, odnosno bar oni koji pružaju podršku Prištini. Dakle, nema vojske, ja pričam sad ovaj moj segment koji je više vezan za... Nema vojske Kosova, nema armije, nikakve kosovske. Tamo piše da nema, da je KFOR jedina oružana formacija. A realnost je opet na terenu drugo. I imaju i ministarstvo odbrane i sve ostalo. Turci ih naoružavaju onoliko. Šta im sve nisu dali? Ja sam nedavno objavio podatak koji ne znam koliko je bio poznat u javnosti. Oni ako realizuju tu ideju za kupovinu 60 borbenih vozila pešadije sa topom kalibra 30 mm od FNSS-a turskog, sa amfibijskim sposobnostima, to više nisu neka tamo lako oklopljena ili taktička vozila i tako dalje. Sa ova igra BMC-a i Aselsan, odnosno ti njihovi projekti na BMC-ovim platformama integracije minobacača 120 mm, odnosno pravljenje koncepta samohodnog minobacača je ozbiljna stvar. Nabavka Džavelina je ozbiljna stvar i ozbiljan problem. Ako ćemo da posmatramo iz te perspektive nekog potencijalnog konflikta i sukoba. Dakle, nije to više neki tamo Albanci sa puškama pa će... Dakle, ozbiljne su to stvari. Da ne pričam sada dalje šta sve. Tako da... Ali kažem, prvo mi sami sa sobom treba da vidimo šta, kako i kuda dalje. Neće se, nažalost, bi voleo da me neko demantuje, neće se za nas niko boriti. Do nas samih. A na nama samima i da vidimo kako to da uradimo. I šta da uradimo. I ja se ne libim toga, inače ja ne govorim na ove teme, ali kad me pitaju pa šta sad, ne znam. Ne znam šta sad, evo, ne znam. Ja prvo nisam na takvim pozicijama, nisam, kažem, bavim se nekim drugim stvarima, ali koje imaju veze sa indirektno ili direktno i sa Kosovom i Metohijom i sa vojskom Srbije i tako dalje. Ali ne znam šta je pametno rešenje. Ne možete da pustite, ne možete da dozvolite. Ali znate šta, isto tako je mnogo krvi proliveno, srpske krvi u Makedoniji, sadašnjoj Severnoj Makedoniji, i crkva je dala zeleno svetlo, pa uzeša i crkve, Nemanjićke i manastire. Mnogo nekih, pa kad pogledate tih slavnih bitaka, ako izuzmemo Cersku i Kolubarsku, i daj sad ne pričam ovo, da ne pominjem ove iz vremena Turaka, gde nam je Kajmak Čalan? Je u Srbiji? Nije. Zato kaže, moramo jednom da pokušamo da vidimo šta mi zapravo, čini mi se, kako sada analiziram, i opet kažem, neka bude da ja grešim i prihvatam da grešim,
Čini mi se da su svi znali šta hoće, i Slovenci, i Hrvati, i Crnogorci, i svi redom, i svi su znali koga treba da pronađu za tu podršku. I šta treba da ponude, pa nije ništa džabe. Nema besplatnog ručka. Ali oni završiše ljudi svoj posao. Čini mi se da mi još uvek lutamo, da mi ne znamo da li smo za Jugoslaviju, da li smo za Srbiju, u kojim granicama je ta Srbija. I onda u svoj toj konfuziji, svom tom, nisam ja sigurno, ali dobro, ajde, možda ima sigurno i drugih razmišljanja, ali opet ja kažem, jedna je stvar razmišljati emocijama, a druga stvar je kad pričate sa ljudima iz Gračanice ili iz Enklava, pa vam kažu mi svako večer ležemo na spavanje, ali znamo gde su nam torbe, koje su poluspakovane. E, to vam je to, znate. A nije da nije ni bilo u skorije vreme egzoda. Videli ste kako prođeš i Jermeni. Je li imala i Jermenija neke prijatelje i saveznike? Kako prođeš Jermeniju na Gornom Karabahu? Isto ko kraj. Kolone, izbeglica, potpuno spaljena sela, pravac Jermenija. Dakle, nije da nije bilo, da je to kao neki, eto, taj loši, zli, nesrećni 20. vek. Nemojte da se igramo. Meni je, verujte mi, mnogo bi mi lakše bilo da ja sad dođem ovdje i da pričam sad će naša vojska moćna, mi ćemo za 24 sata to da sravnimo. Mogu ja to da pričam, nije to problem. Ništa sporno. To vam, gospodo, nije realnost. Koliko će vas koštati to? Ko će da vam pomogne? Ko će da vam pomogne? Odakle? Pa mi ne možemo jedan avion da moramo da mozgamo mjesecima kako jedan avio teret. Preko kojih zemalja i kuda da omogućimo da nam dođe. Za ono što smo kupili i platili. Mi, za nas. Čini mi se da ste htjeli da replicirate u jednom trenutku, možete to naći. Pa ne, ja slažem sa gospodinom Radulovićem da nam je teško. Ali ja sam optimist. Znači, ja sam vojnik. Prema tome, ne. Mi imamo snage. Sad, kad uporedim, kad sam ja bio komandant 2004. godine, dole kad, ono kad se desilo, 18. i 19. marta se ne ponavljam, kad uporedim sada, sadašnju vojsku i onu tadašnju, to je velika razlika. Bez obzira što je, gospodin Radulović, on je vojni analitičar, on to prati, on zna koliko imamo naoružanja, koje opremo i tako dalje i tako dalje. Dobro rekao predsjednik Vučić, mi smo nešto pokazali, a imamo nešto što nismo pokazali. Ali je borbenost naša, naše opredeljenje. Mi smo ratovali, jedina država koja je ratovala protiv NATO-a. Rusija ne ratuje protiv NATO-a. Oni rade protiv Ukrajinaca tamo, a ovi daju pare. Do posljednjih Ukrajinca. Mi nismo dobijali neku veliku pomoć. Ja to odlično znam. I kad je počeo, dobro ste spomenuli Krajinu. Ja sam tada bio vojni diplomat u Moskvi. I znam šta su radili. I ko je kriv. Ali mi ne smemo da dozvolimo. Ne smemo da dozvolimo egzodus Srba. Ovo je tiho iseljavanje. I to me jako boli. Ali mi imamo snage i mogućnosti da se odupremo. Mi ne želimo rat sa NATO-om. Nismo želili ni 99. godine. Oni su rekli, za 24 sata Srbija će biti sravnjena ili 48. Posebno pokojna Marilyn Albright, koju smo mi ovde kao dete odgajili iz Beograda je poslali u Vrnjačku banju da je spasimo. Da ostane živa. I kako nam je vratila? Sa velikom zlobom i mržnjom. Mi to znamo odlično. Nego mi čutimo, ali pamtimo. Prema tome, sve možemo da trpimo. Ali ponižavanje i da se mi pokorimo nekome, pa to ne, neka uzmu istoriju srpskog naroda. To se neće desiti. Nažalost, naš narod, naši građani sa Kosova i Metohije, ne samo Srbi, sad su napali i Gorance. Dobro, a što su Ugaranci diraju sada? Što njih napadaju? Što napadaju Rome?
Što ubijaju Albance koji su lojalni svoje državi? Pa ja ne mogu da kažem da su svi Albanci protiv nas. Nije istina. Ima tamo jako čestih ljudi i koji stvarno vole Srbiju. I dan danas kažu Kosovo i Metohija je sastavni deo Srbije. Ova mlađa generacija, oni ne znaju. Oni ne znaju istoriju. Ne znaju kako smo mi živjeli sa tim narodom tamo. Ja sam zato rekao, pa ne beže sa Kosova i Metohije zato što im je dobro. Pa ne beže zato što su zdravi. Pa neka NATO, koji je krvnički bombardovao ovaj, taj kraj, koliko je tona i tona ovaj, bacio siromašenog uranijuma. Ja sam bio pre par godina u Petku Patrijaršiju. I da ne spominjem sada, predsjednik Skupštine kaže meni, gospodine Steviću, sad kad ste prolazili tamo, ste vidjeli ona nove, one nove humke, ona nova, ona, tamo, pa to su, kaže, sve ljudi koji su umrli od uranijuma. Pa koliko se leči po Beogradu ovaj, od leukemije? Pa što se ne leče, što ne, se ne leče ovaj, ima i Prištinu? Pa se lečite tamo. Ne, oni dolaze ovde. Znači, oni vole, oni veruju Srbiji, veruju i nama veruju. Jer znaju da Srbi nikada nisu ništa uradili nikome iza leđa. Ali zato sam opet moram da se vratim. Mi imamo rezoluciju 1244. To nije potpisao, to nije, ne znam ko tamo tu rezoluciju stoji, nego Savet bezbednosti. I mi moramo da se držimo te rezolucije. I dobro je što Srbija kaže ne, mi poštujemo međunarodno javno pravo. I mi smo, kad smo dole vodili te operacije, mi smo poštovali međunarodno ratno pravo. Svaki vojnik naš je imao knjižicu. Da je morao da zna kako da se ponaša. Srbi na Kosovu i Metohiju nisu, stari vojska, nije učinila nikako veliko zlo. I niko nije optužen, kako oni kažu, za genocid ili za ovo. Za optužnicu po komandnoj odgovornosti. Nažalost, neki su dobili toliko, neki ovoliko, ali mi i dalje moramo kao vojska, zajedno sa narodom, ako treba da stanemo na braniku otadžbeni, moramo da stanemo. Ja opet napominjem, nikada Srbi nisu volili rat. Ali su bili primorani. Dobro ste rekli, Radulović, gospodin Radulović. Ko je nama križ, to je nama, to je rekao Jovan Cvijić. Ima napravite kuću za neku raskaznicu. Naša Srbija, kogod prolazi, sad se desi, mora da ide preko Srbije. A dajte već jednom, ostavite nas na miru. Ostavite nas da živimo normalno. A ne, oni samo tenzije. Sada im kriva Ukrajina, onda dajte tenzije malo na Kosovo i Metohiji, pa ajde malo sad ćemo ovaj, te tenzije malo smirimo, pa ćemo onda se vežemo za Republiku Srpsku. Pa mi smo jedin narod koji je u tom nesrećnom ratu stvorio Republiku Srpsku, to Dejtonski sporazum. No, je njima krivo, oni to ne mogu nikako da nam oproste. Oproste, ovaj, zašto smo mi oborili toliko aviona? Ja sam to pisao. Srpski narod ne krije svoje gubitke za razliku od NATO-a. Znači, zato, to je bilo zabranjeno, zabranjena priča. Meni su pretri, ja sam rekao, ne, ja ću to napišem. A onda sam ponavljao svake godine. Ko papagaj, tu priču. I zato, slažem se, mi nemamo drugog izlaza, trebamo da se borimo za mir, za slobodu, ali mora neki principi da važe i u svetu. A polako počinju da važe. I NATO shvata, i Amerika shvata, da moraju neki principi da se poštuju. Da nema više svetskog policajca. Sve što su probali, oni su probali sa Ukrajinom. Pa sad su jadan dole izraelski i palestinski narod dole strada. Znači, dajte jedno. Šta je, kome je uradila, šta je Libija nekome bila kriva? Šta je Irak bio nekome kriv? Šta je Srbija nekome što je onaj mlađi referent? Ne znam, spomenje ime. Ja sam šifro s njima da vam kažem, sam mu rekao u oči. Srbija je kriva što je NATO bombardovao. Pa da li on uopšte zna šta priča?
Mi smo krivi. Pa koga smo mi napali? Ako su nas... Ali dobro, što su pobili onoliko Albanaca na Kosovo i Metohiji? Što? Što su bacili onoliko osiromašenog uranijuma? Da bi zaštitili Srbe ili Albance? Nemojte, molim vas, ništa da nas brane. Nek uzmu, nek pokupe taj osiromašeni uranijum dole. Mi smo uspeli kod Vranja da to rešimo. Ne može još kasetne bombe, one, to gospodin Radulović zna, paštetice, kako su ih mi zvali. Znači, to je nedopustivo. A ko će demokratiju? Pa dajte, pokažite tu vašu demokratiju. Sad otvorila se Pandorina kutija. Gori njima. Nismo mi krivi zbog Teksasa. Ali je gospodin ambasador otišao u Preševo dole i Bujanovac i kaže, ja ću vas da povežem sa Vašingtonom. Super, gospodine ambasadore. To vam je po Bečkoj ženevskoj konvenciji. Povežite Preševo i Vašington. To su dva stvarno ravnopravna grada. Ja se stvarno divim što, eto, doživjeli smo i to da kaže zvanična osoba ovde, on će da poveže dva velika grada. Preševo, koja ima jednu glavnu ulicu i 4-5 sporedne, i Vašington, ne znam koliko, ja ne znam, tamo nisam bio, verovatno su tu negde. Jer uvek se traži ovaj da budu isti. Ja se izvinjam, što moram da kažem, ja poštujem građane Sjedinjenih Američkih Država, tamo imam i rodbinu, ali mene je to uvredilo kad je rekao da će on da poveže dva velika grada. Hvala. Slušamo kratko ministra odbrane Miloša Vučevića, pa ćemo nastaviti ovaj razgovor. Naravno da može da se razgovara da je bio ovde generalni sekretar NATO pakta, NATO alijanse, izvinjam se, gospodin Stoltenberg, da je bio i admiral Bauer, da je bio i admiral Manč, komandant južnog krila Napulja, tako, koji je direktno pretpostavljen oficir, visoki oficir komandantog KFOR-a. Sve to utiče na dešavanje na terenu, da tako to sada pojednostavim ili definišem. Ali ne zaustavljaju se njihova geopolitika da je Kosovo za njih nezavisna država. Da moramo da učinimo sve što možemo da čuvamo mir, jer je to nacionalni državni interes Srbije. Mir je nasušno potreban Srbiji, ali da moramo biti pripremljeni za svaki scenarij. Mnogo toga je nabavljeno i još više će biti proizvedeno i kupljeno u periodu koji je pred nama. I Vojska Srbije ima obavezu, Ministarstvo odbrane ima zadatak da imamo odgovor na sve ono što radi Priština. I ne samo Priština. Na sve ono što ugrožava našu nacionalnu bezbednost, a pri tome da mi nikog ne ugrožavamo. I sve što kupujemo, kupujemo i nabavljamo, proizvodimo defanzivno karakter. A da se sad zanosimo da ćemo samo kroz politički dijalog bez ulaganja u odbranu naše države rešiti sve probleme ili destimulisati, obeshrabriti one koji su zlonamerni prema Srbiji, nije moguće. Znači, samo jačanjem naših odbranbenih kapaciteta mi šaljemo jasnu poruku svima da Srbija nije džak za udaranje i da ne mogu da računajući se igrati sa nama. Da nemamo vojsku Srbije ove snage ili sa ovim kapacitetima, verujte, dešavali bi nam se 100 puta gore stvari. Iako je ovo što nam se dešava, pre svega po pitanju Kosova i Metohije, veoma teško i veoma izazovno. Veoma teško i Kurti koristi celu ovu geopolitičku situaciju i ovu situaciju u regionu da bukvalno provodi do kraja etničko čišćenje, odnosno proterivanje Srba na Kosova i Metohije. Eto, čuli smo i ministra odbrane Miloša Vučevića. Kako komentarišete to što ćemo se braniti od svega što ugrožava našu nacionalnu bezbednost? Mislim, prvo da smo, ako bismo mogli da povučemo neke paralele, mislim da smo u najvećem... To je prosto to, vidite. Ja sam neko ko ceo dan suštinski provodi ili sa ljudima iz vojske, ili sa penzionisanim oficirima, ili sa ljudima iz odbrambene industrije Srbije ili neke druge, potpuno nebitno, što bi se rekao, to je moj život i onda je negde logično da prosto to su ta razmišljanja. Ja bih posebno skrenuo pažnju na ovaj prvi segment koji se tiče toga da mi pratimo šta se dešava po pitanju naoružavanja Prištine.
prosto to moramo. I čini mi se da su neki dobri potezi povučeni u tom smislu kada govorimo sada o našim oružanim snagama, opet u nekom, je li tako, zlu ne trebalo što bi se reklo. Ja bih možda čak tu i naglasio neke stvari kao moje razmišljanje i zapažanje, a i malo kroz razgovor sa nekim, je li tako, stranim oficirima i zaslanicima i tako. Da malo pojačamo ovaj segment loitering municije, mada je i to najavljeno u hiljadama komada, dakle tih, kako se to kaže, daljinski pilotiranih vazduhoplova za jednokratnu upotrebu, odnosno dronova, kamikaza, kako vi novinari to često volite da kažete, ili dronova samoubica, i generalno tih bespilotnih letjelica koje imaju tako mogućnost ili podvešavanja ili nošenja nekih prilagođenih, modifikovanih minobacačkih mina itd. Dakle, da se pojačamo u tom segmentu u velikoj količini, kad to koristite, pa između ostalog i da odgovorite na protivnikov oklop, jel tako? Laki oklop, ovako ili onako. I sa druge strane, moramo da pojačamo ono što je već godinama zamerama, što uviđam i na vojnim vežbama našim nekim na kojima prisustujem i prikazima nekim itd. Moramo dodatno da jačamo taj segment protivoklopne borbe. Malo smo tu zaostajali, ja često navodim primjer Hrvatske kao primjer u koji eto možemo da gledamo, jer pratimo mi šta se kod njih dešava. Oni imaju izuzetno široku lepezu savremenih sredstava u tom segmentu. Mi smo, nažalost, ostali bili sve do nabavke Korneta, ovih koji je fantastičan sistem iz Ruske federacije, dakle u tom smislu možda i nešto najbolje u svetu što postoji trenutno. Dakle, mi smo se zasnivali na sovjetskim majutkama koje mi od 77. radimo, ali tako u Krušiku, po licenci. Jeste da smo mi radili njihove modifikacije, unapređenja, pa imamo i tu 2T5, jel tako, sada ne zamaram gledalce, već je kasno, ali dakle, sa tandem bojevom glavom na 5 km, dakle, sa duplirano povećanim dometom i sve ostalo. Međutim, bazirali smo se na tome. Treba nam savremeno protivoklopno sredstvo i to su dva segmenta koja bih ja, kažem, kada bi mene neko pitao za mišljenje, posebno naglasio i posebno forsirao. Sukob u Ukrajini je pokazao, i otuda mi se sviđa i ona nabavka krajem decembra je bila, ako se sećate, bila je nabavka neborbenih vozila, vatrogasnih vozila, kamiona, raznih je tu stvari, bilo ove sanke i svega ostalo, i bili su oni kvadovi, bagi, kako god hoćete. Sukob u Ukrajini je pokazao koliko su vam ti mali taktički timovi, 2-3 čoveka sa jednim protivoklopnim sredstvom i lakim prenosnim sistemom PVO, brzo se, kad poznaju teren, brzo se negde provuku, privuku, odrade posao, nesposobe, začelje, kolone, početak kolone, op, i doviđenja. Dakle, to se pokazalo jako dobro i sviđa mi se što se u tom segmentu također razmišlja. Još naročito ovakom hipotetički protivnik dođe u domet vaše artiljerije koja je na utvrđeni položaj. Pa milina, ispostavite mu čelo i začelje kolone, onda samo pustite vašu artiljeriju da odradi to kako treba da odradi. Sad je to opet jedan tako hipotetički scenarij, ali onaj koji se na terenu pokazao da radi. I to su neka dva segmenta. Sa druge strane, ja sam i ranije govorio da će nama fokus biti ovim budućim nabavkama upravo na domaćoj industriji, odnosno sredstvima domaće odbrambene industrije, što je izuzetno jako značajno i važno. Ja podržavam proces diversifikacije naoružanja, ne možda u ovoj meri, možda je nekad malo bolje određenim segmentima baš ne kombinovati toliko, ali sad je to drugo pitanje. Jako mi je stalo i volim da vidim projekte naše odbrambene industrije u što većoj meri u našim oružanim snagama. Sve je to super. I iz Francuske, i iz Rusije, i iz Kine. Super je to. Dakle, niko ne beže. Međutim, najbolje je kad imaš svoje. I kad imaš svoje na svoj rezervni deo i na svog inženjera i mehaničara i na svoju radionicu, to vam je najbolja opcija. Nažalost, ne možemo sve, ne možemo proizvoditi savremene borbene avione, ne možemo helikoptere, ali ono što možemo, radimo to odlično. I taj segment, dakle, nama prestoji sad, ajde, neću ja da pominjem, da govorim o tome. Nama prestoji jedna, ne bih ja to nazvao, nije to reforma, ali malo ćemo mi neke stvari, pukovnik verovatno zna, neke stvari ćemo malo u vojsci, malo ćemo ovaj brigadni nivo koji sada držimo, a koji mislim da nije dobar, inače bio to reformom, kad smo uništili one korpuse i sa armijskog nivova prešli na brigadni, pričam sad o kovu konkretnije, ajde, nije ni bitno, mislim da smo tu loše malo stvari postavili, ali ajde, nije ni bitno, dobro. Malo ćemo mi sada da poradimo, malo ćemo neke izmene tu da unesemo, sa tim konceptima recimo nekih borbenih grupa, ajde da kažemo ranga ojačanog bataljona, samodovoljnih i tako dalje, imat će one sve neke elemente. Pričat ćemo, sigurno će to biti tema u mesecima narednih kada to dođe do javnosti, da ne otvaram je sada ja. Ali dakle, taj segment da mi zaštitimo naše vojnike, dakle sa oklopnim vozilima, sa vozilima koje mogu da izdrže i 12-7 ili
nešto malo manje ili možda nešto malo više, zavisi od tipa vozila, da imamo naša MWRAP vozila kao što imamo ovaj MWRAP M26x6, dakle da možemo bezbedno i sigurno kao program generalno koji radi recimo Zastava Tervo, da možemo bezbedno i sigurno naše momke od tačke A do tačke B da prevezemo, da ne moraju da se prevoze pod ceradom, da budu izloženi, jel tako, nekoj, nečemu što ne bi trebalo, čemu ne bi trebalo da budu izloženi. I sa druge strane, dakle tu mislim podjednako, da ne bude sada sam zaboravio i na projekat Miloš i 1 i 2 i na projekat Lazar, ono što mene posebno raduje, dakle projekat Lazar 3M, sad će biti onako punokrvno pravo borbeno vozilo pešadije sa topom 30 mm. Mi ga do sad jesmo nazivali, volimo, kažemo, jeste, to je naše borbeno vozilo. Jeste on to, mislim, ajde, jeste bio, ali suštinski Lazar od svog začetka, od svoje ideje, zapravo bio oklopni transporter točkaš. I nikad nije imao tu tako potrebnu moć. Pa i najviše što je bilo, bilo je 12,7 mm dups. Da. Dakle, e sad sa ovim dupsom 30 mm, to je ozbiljan top, i sad je on zaista puno krvno, sa boljom balistikom, dakle to je zaista fantastično sredstvo, sviđa mi se što također idemo u većim količinama sa njim, sa novom generacijom Miloša, dakle ovim Milošem 2, sa povećanom nosivosti na pogonskim točkovima, sa dodatnim, dakle sa 8 na 10 iz 11, dakle plus 2 vojnika koja mogu da se prevezu, sa novom kupolom, odnosno borbenom stanicom, sa topom 20 mm, sa maljutkom, dakle sa tim segmentom protivoklopnim, i tako dalje, i tako dalje. I ono što je kruna svega, ja sam neko ko obožava raketnu, višecevnu raketnu artiljeriju, prosto meni, ja to, ovaj, kad čujete samo taj zvuk, a onda možete misliti kako je onom koji se nađe pod tom salom kad, i baražom kad dođe tamo gde treba da dođe. Dakle, i projekat Tamnava očekujemo da eto, možda već od naredne godine da ga vidim, pošto je u toci, ali tako, i taj proces ide nekim svojim tokom. I Tamnava i Oganj je već u jedinicama, u ova dva pravca, dakle do sada smo pričali, jel tako, o ovom digitalizovanom, ali imamo i modularni Oganj, dakle sa različitim raketama, uključujući onu Alas raketu koju naša industrija inače je u tom samom svjetskom vrhu. Moram recimo, da vas prekinem jer moramo na najnovije vesti, ali hoću da nastavimo sa ovom temom jer je ovo nešto što svakako naše gledaoce sigurno zanima. Idemo brzo na najnovije vesti i nastavljamo razgovor. Čuli smo o vesti i evo nas ponovo u studiju, razgovaramo na temu, nastavit ćemo ovu priču o naoružanju, ali hoću da vas pitam da mi prokomentarišete ovo što je general Milorad Stupar rekao, da je predlog generalštaba Vojske Srbije za vraćanje obaveznog vojnog roka osmišljen na osnovu ukupne procene bezbednostnog okruženja Srbije i nastojanja nekih zemalja da od Srbije otrgnu jednu šestinu njene teritorije, odnosno da Kosovo i Metohiju proglase nezavisnom teritorijom. Kako ga dokumentarišete? Prvo, služenje vojnog roka, to nije samo dobro za vojsku, nego dobro za državu. Znate šta, ja sam primao ne znam nija koliko hiljada vojnika služenog vojnog roka. To je dobro. Taj dečak koji dođe, mi ga učimo malte ne kao dete, ono kad treba da prohoda. Znači, ide ona osnovna obuka. Meni je žao što je ovo 4 mjeseca. To je ona osnovna obuka. Ali on će za ta 4 mjeseca da nauči najosnovnije stvari. Da nauči da rukuje, što je, sad smo govorili o naoružanju i vojnoj opremi. Da nauči da brani, ne samo, kaže, ja sam vojnik, ja branim državu. Ne, ti u stvari, braniš sebe, braniš svoju porodicu. Znači, to je dobra stvar. I ono ranije je bilo, ko nije odslužio vojni rok, ne može da se ženi. To su priče za malo djece, to su neke anegdote. I svaki vojnik, kad sam ja odlazio u vojnu akademiju, kakav je to bio ispraćen? Kad je moj najstari brat, on je bio protiv vas... Reći vas da pitam šta mislim. Najmlađi brat, mornar. To je bilo, da kažem, narodno veselje. I treba ponovo to da uvedemo. Uvedemo tu radost. Da osete? Da, hoću da uključimo i moju koleginicu Zoricu Polnovski, koja je sa svojim gostom na galeriji, upravo na ovu temu, kako bi eventualno uvođenje ponovnog služenja obaveznog vojnog roka uticalo na svakog pojedinca. Gospodine Tomiću, pa to je vojnog roka na svakog pojedinca. To je tema za stručnjake i za psihologije i sigurno i za vojna lica i prosto ja mogu svoje lične stavove tu da iznosim. Znamo ono što su neke vrste
komparativnih analiza. Postoje zemlje gde je vojni rok i dalje obavezan. Postoje zemlje koje su to davno ukinule. Postoje zemlje koje to na neki način na mala vrata vraćaju. Trend u cijeloj, neću reći svetu, ali ću reći severnoj hemisferi, jeste trend na oružavanja, snažnih ulaganja u odbranu. NATO pokušava da dostiže standarde za zemlje članice od 3%. Kina ne zaostaje sa ulaganjima u odbranu i približava se korak po korak i Sjedinjenim državama. Još daleko, ali se približava. Tako da ja posmatram vraćanje obaveznog vojnog roka i u tom kontekstu jednog globalnog trenda u našem delu sveta. Kao neko ko nije služio vojni rok, uopšte mi ne pada na pamet da držim pridike da li je to dobro ili loše u smislu, ne znam nija šta, morala, društva i tome slično. Sigurno će postojati mogućnost takozvanog prigovora savesti ili služenja vojnog roka bez oružja, oni koji imaju neki problem sa naoružanjem. Tako da 4 meseca, koje su, koliko da shvatam, najavljena, ne deluju kao nešto dramatično loše. Voleo bih samo kao neko ko pokušava da sve u politici, mislim na šire gledano politiku, pokušava da posmatra racionalno, voleo bih samo da vidimo neke računice i kalkulacije, koliko to košta, šta bi nam konkretno donelo. Dakle, prosto neki cost-benefit analizu, bilo bi dobro da i šira javnost s time bude upoznata, ali samo po sebi ne vidim taj potez ni kao nešto posebno loša. Nadam se da može doneti neke koriste, pogotovo vraćam se na ono što su globalni trendovi u našem delu sveta. Pa dobro, dok se vojska služila, znate da su opet ipak, da kažem, ta muška populacija, rad, red, disciplina, prosto postoje taj neki kodeks i ponašanja i s te distance da i današnji omladinci treba da prosto prođu kroz to šta kažete, to ipak je to neko iskustvo. Dakle, nevezano na globalnom nivou šta se sve odvija i dešava. Ja spadam u one koji ne misle da je škola najodgovornija za vaspitanje dece. A šta je po vama? Već je porodica. Porodica također. Sve potiče iz porodice. Samim tim i disciplina i radne navike, sve to potiče iz porodice. Moj sin ima samo 6 godina. Međutim, u njegovoj školi sistem rada je takav da on ima svakog dana domaći zadatak, kao dete od 6 godina. Ima svakog dana domaći zadatak, svakog vikenda radi i to na, naravno, način koji detetu od 6 godina može da se približi, malo kroz igru, malo ozbiljno, ali on svakog dana radi i njemu je to već postalo normalno, tako da se izrazi. Tako da ne mislim da je vojska ta koja treba da ima vaspitnu ulogu u društvu, mislim da treba da ima odbrambenu ulogu u društvu. Ne postoji snažna država bez snažne vojske. Apsolutno. To je isključeno, toga nema, pogotovo u ovom periodu, dakle, ekonomija i odbrana. To su dva ključna temelja jednog uspešnog društva i ulaganje u tehnologije kao nešto treće. Tako da, ako posmatramo stvari tako, kažem, obavezno služenje vojnog roka nije po sebi loše rešenje. Samo bih ja kao, kažem, neko ko u politici uvek gleda kroz cost benefit da li nešto treba da se uradi ili ne, voleo bih da vidim neku računicu koliko to košta i da li je u nekim predviđenim iznosima koje mi možemo sebi da priuštimo. Ja bih se vratila samo na temu kada su gosti u pitanju i kod tebe, Emilija, za ukidanje srpskog dinara na Kosovu i Metohiji. Potpuno nelegalna jedna odluka. Oglasila se i Kancelarija za Kosovo i Metohiju, pisala je evropskim zvaničicima. Amerika, kao što smo čuli na početku, kao što sam rekla, osudila je naravno tako jedan čin ponovo takozvane kosovske vlade, pa mi interesuje šta gospodin pukovnik misli da prosto nam malo i to iskomentariše, jer to je sad u fokusu prosto i iz njegove percepcije prosto šta on ima da kaže na to. Znači, ukidanje srpskog dinara na Kosovu i Metohiji, Amerika takođe je osudila. Me čujete? Ne razumeo do kraja. Da, koleginica je pomenula da je Amerika osudila odluku Aljbina Kurtija da... Da, to je danas uradila. Tako je, to je danas uradila. Ali što su dozvolili uopšte da se tako ponaša? Da. Šta oni, ne mogu da ga smene. Oni su ga postavili. Oni su ga doveli, su ga jednom smenili. A što sada ga ne smene?
A zar treba ponovo da izazove sukob dole? I dobro rekao gospodin Grener. Koliko tamo ima američkih vojnika? 27 nacija. Pa nije neko, odakle njemu pravo da sigra, da diže tenzije i da izaziva sukob na Kosovu i Metohiji? Komu je to rekao? Šta sada, dinar, on je sada, dinar mu ne valja. A do pre koliko godina taj isti dinar on je dobio i dobio platu u dinarima. Nije u evrima, nije u dolarima. Kako ćemo sa građanima tamo? Kako ćemo sa našim bolnicama? I to je dobro što je Amerika to uradila. Ali to treba da bude stvarno da osudi i da spreči, da se to ne dozvoli. I dobro rekao naš patrijar Porfirije. Mi trebamo, ne smemo to da dozvolimo. I ne treba da dozvolimo. Mi ćemo da se borimo. Ali mi ne možemo to sami da rešimo. To treba da reše oni koji su njega postavili. Neko on uvodi, dajte, ako budemo mi odlučili, dovedemo evro. A što da uvedimo evro kad imamo naš zlatan dinar? Dobar dinar. Jaku ekonomiju. Šta naša ekonomija ne valja? A prištinska valja. A taj narod na Kosovu i Metohiji živi od Srbije. Sad je zabranio lekove, pa je zabranio robu. Pa šta, pa Albanci više vole srpske proizvode nego tamo koji su uvoze ne znam odakle. Iz onih plutajućih brodova koji plove okeanima. Znači, dobar je ovo postupak i ovo Srbija pozdravlja. Ko ne bi to pozdravio? Ali dajte da stvarno spreče ponašanje Kurtija, da se više ovako ponaša i da stalno diže neke tenzije. A dosta nam je više toga. Da, evo, Richard Grenell kaže da kosovski premijer Albin Kurti mora da ostavi dinar na Kosovo i Metohiji ili bi Vašington u suprotnom mogao da povuče svoju vojsku iz Južne Srpske pokrajine i on svojim postupcima dovodi u opasnost živote Amerikanaca i mora da prekine svoju jednostranost ili bi američke trupe trebalo da budu povučene kući iz bezbednostnih razloga. Pa da. Znate šta? Ti vojnici koji su došli dole u sastavu KFOR-a, to je mirovna, to je savet bezbednosti. To nisu NATO vojnici. To su pripad međunarodne mirovne snage na Kosovu i Metohiji. KFOR. I prema tome, što bi neki američki vojnik ili ne znam koji sada nabranjam tamo iz 27 zemalja, ginuli? Zašto? Za koga? Za Kurtija? A ne treba im to. Zašto se ono desilo sa Banjskom? To je veliki promašaj. I što je bilo povređeno? Zašto je pripadnik KFOR-a bio povređen? Pa nije on došao tu da se bije sa Srbima, nego da uspostavi neki mir. Pa i mi smo bili u tim međunarodnim mirovnim operacijama. Od Sinaja pa da nabrajamo sve gde. I sad ih imamo da nabrajamo gde su, šta su. I mi želimo da naš vojnik ode tamo, da predstavi Srbiju i da se vrati ovde. Da se vrati svojoj porodici. Dosta je tih ratova, dosta nam je. Pa u svetu ima 51 sukob na današnji dan. A sada već čujem da će još otvoriti još dva velika žarišta dole u Africi. Ali dajte jednom da stvarno, da smirimo ovo područje. Kaže, Evropska unija danas Ukrajini daje 50 milijardi, pa šta im daje? Pa ne daju im pare, nego daju robu. Daju onu staru tehniku i dobro je neki ukrajinski tamo, to su obrazovani oficiri. Ma nemojte da mi Australiji rekao, ma nemojte da mi šaljete to, da ne kažem šta, taj otpad. Znači, oni daju te pare. Do 2027. godine oni trebaju kao da daju taj novac. A Orban kaže, da, ali svake godine on ima pravo da kaže ne. Prema tome, zašto ne smirujemo situaciju? Nego stalno dižemo tenzije da bi radila namenska industrija. A naša namenska industrija odlično radi. Ali to ne znači da mi sad narušavamo tamo neke, ne znam nija koje zemlje, da bi ratovali jedni protiv drugih. Ne. Mi
naša namenska industrija radi za nas prvo i normalno da se naoružanje i vojna oprema prodaje. Ali to je već to konstatovali. Mi hoćemo odbrambeni rat. Ako dođe. Znači, hoćemo da se branimo, a nećemo nikoga da napada. Prema tome, dajte, i ovo je dobro, ali ako Amerika stvarno to reši, onda će ona imati neki, da ne kažem, kod nas moram jedno veliko, veliko plus, jedno veliko, veliko hvala. Ja bih prekinula gospodina Stevića. Opšte poznato je li tako da je prosto Kurti marioneta Amerikancima, otuda to sve i potiče. A pitala bih gospodina Tomića, zašto opozicija nema neki plan za Kosovo? Objektivno, vrlo je teško imati plan za Kosovo. Subjektivno, a za šta drugo imaju uopšte plan. Tako da, delom su tu i neke objektivne okolnosti, delom je to još jedan izraz njihovih nepreglednih slabosti. Kada je u pitanju odnos opozicije prema Kosovu, osnovno i najbolnije jeste kada se Kosovo, kada se tema Kosova koristi plitko, populistički, demagoški, u svrhu propagande. I kada vi imate iste, praktično ista lica, iste političke opcije koje će jednog dana reći nešto, drugog dana nešto potpuno drugo, samo da je suprotno od onoga što radi vlast. Mi smo čak imali, i to zaista jako ne dozvoljavam emocijama da me obuzmu, zaista mi je bilo nekako otužno oko slučaja Banjska, koji je za našu zemlju izuzetno bio nesrećan i kogoda je to uradio, tomu zaista nije trebalo. I naravno, i dobro je da se Srbija od toga jasno ogradila. Međutim, mi smo imali ovde u Beogradu, u Srbiji, političare koji su se pretvarali u Kurtijev megafon. I vi ste onda imali da pre podne, rano popodne, Kurti, onda oni njegovi ministri, onda ona takozvana predsednica, na primer preko Twittera nešto napišu u vezi sa Banjskom, iznesu neke nove optužbe koje automatski njih preuzima bez ikakvog kritičkog osvrta ili ograde, deo medija, ali hajde deo medija, već i deo političkih lidera, ljudi koji imaju ambiciju da vode ovu zemlju posle promene vlasti. Tako je. I ta situacija je bila zaista onako, kažem, ne dozvoljavam da me situacije iznerviraju, ali je bila baš na granici otužnog i nekako legitimitet nekih ljudi iz opozicije, tu mislim pre svega u ovom kontekstu na listu Srbije protiv nasilja je zaista teško oštećen. Sa druge strane, na ovoj takozvanoj tvrdoj desnici vi imate jedno tako olako izgovaranje najrazličitijih fraza, parola o Kosovu i Metohiji, a suština politike ne postoji. Ne postoje odgovori. Ako, dakle, Srbije protiv nasilja ima jedan problem, oni nemaju ni odgovor na pitanje šta. A šta vi hoćete? Desnica kao ima odgovor na pitanje šta hoće, međutim, kada ih pitate kako i po koju cenu i šta su posledice, kako ćemo, lako ćemo, nije bitno skretanje teme, što bi rekla gospođa Zavetnica, obrazovanje je u vezi sa obrazom, a ne sa znanjima ljudi. Takva vrsta, onako, jedne demagogije koja može zvučati dobro jednom delu populacije, ali je zapravo krajnje neodgovorna. I namerno sam pomenuo gospođu Stamenkovski, jer ona je izuzetno talentovana politički. Izuzetno je talentovan i izuzetno ima snažan potencijal. Ona je meni slična gospođi Meloni iz Italije. Samo, za razliku od premijerke Italije, Đorđe Meloni, gospođa Stamenkovski, bar za sad, ima samo mnogo atraktivno upakovanih fraza i parola. Ali suštine politike nema. Apsolutno. I eto, znači, to su neki od problema naše opozicije u vezi sa Kosovom. Kad bih nabrajao i sad obrazlagao svaki, suviše bi trajalo. Ono što je šteta, Srpski blok je bio jedna sjajna namera,
nažalost, nije uspela. Srpski blok je bio način da se neki zajednički, najmanji zajednički imenitelj nađe. Od toga, nažalost, ništa. I u tom smislu ne mogu reći da smo neki preterani optimista, da će se tu stvari značajnije promeniti kada pričamo o odnosu opozicije prema pitanju Kosova i Metohije. Ja bih, Emilija, i za gosta u studiju isto pitanje. Prosto da vidimo šta oni kažu na to, kakav plan opozicija ima na situaciju na Kosovu i Metohiji, obzirom da stalno imaju neke planove, naravno znamo, protiv vlasti, ali prosto sad u ovoj situaciji koja se dešava u posljednjih par dana, da li oni imaju neki konkretan odgovor na to? Imali smo priliku da vidimo i da deo opozicije ima slične ideje kao čovjek o kojem smo pričali, Albin Kurti, kada smo relativno skoro pričali o ovom poslednjem protestu dela opozicije i onom pozivanju na suzavac u Skupštini. Šta mislite o tome? Pa to što oni planiraju, to im je neko rekao. Oni to ne znaju da planiraju. Mi opoziciju nemamo. Hajde da budemo ovako otvorni. Opozicija je jako dobra, i opoziciju ima svaka država. Da bude bolje, da se bori za narod, da se bori za ekonomiju. Šta oni? Oni se bore. Izađu, samo blokiraju gazelu. Međunarodni put. Da ne mogu ljudi idu na posao, da ne mogu se vratiti s posla. Da razbijaju zgradu, dvor. Da li oni uopšte razmišljaju o čemu? Pa što ne ode onaj nabrekli, hode dole u Kruševac, pa tamo nešto radi. Onaj iz Počekovine dole kod Kruševca, hode u Počekovinu, pa neka tamo baci jedan kamen. I da nabrajem ove ostale. Znači, ne može tako da se ponašaju. Ja nemam ništa protiv. Moje pravo da glasam za kog ja hoću. Ali sam protiv toga, protiv nasilja. Koje oni prave nasilje? Ako parlamentarci koji su bili ovde, Zoevca, kažu da nisu primetili da je bilo narušavanje, ja ne znam. Ali ja danas sam čitao. Nas više brani poslanik iz Azerbejdžana nego ovi naši. I oni su radosni što će sada tamo savet da donosi neku odluku. A dobro, ako se vi radujete tome, ja se ne radujem. Ja volim svoju državu. I mi nama treba jedinstvo, a ne svađa. Ja se potpuno slažem sa kolegom što rekao. Da, i upravo to pitanje bih za kraj postavila i gospodinu Raduloviću, jer je upravo to ono što je on i rekao, da je neophodno da se po pitanju Kosova dogovorimo šta je ono što je naš prioritet i šta je ono što je nama najbitnije, a ne da se dešavaju situacije da imamo dve potpuno drugačije strane. Neće ni tu stvari da se promene. Prvo, ja politiku uopšte ne komentarišem. Ni poziciju, ni opoziciju, niti bilo koga. Svak nek radi svoj posao. Problem je što mi ne možemo, recimo, da se ugledamo na Izrael, na primjer, u tom smislu, da manemo neke stvari i ostanemo po strani kada je u pitanju ono što bi trebalo da nas vezuje. Mi ne možemo ne oko pitanja Kosova i Metohije, mi ne možemo ni oko čega da se dogovorimo. Ja sam davno prestao da slušam političare i izjave. Zvaničnici su jedna stvar, to prosto morate zbog posla kojim se bavite, ali i davno sam prestao da slušam kampanje. Jer je efekat na kraju uvek isti. A kažem, eto, pitanje Kosova i Metohije je čini se jedino oko koga bi trebalo, odnosno oko koga bi morali da imamo konsenzus, ali ni tu konsenzusa nemamo i ne bih da zvučim pesimistično ili ne znam kako, ali mislim da tu konsenzusa neće ni biti. A nekako je to možda i logično zato što vi nemate ideju šta raditi ili bar nemate jasan plan oko koga biste mogli da diskutujete pa da kažete ok, mi smo za, ovi da kažemo mi smo protiv. Ako ste vi protiv, što ste protiv i da li imate vi nešto novo da ponudite. Bez obzira, dakle, da li je plan došao sa strane pozicije ili opozicije. Dakle, toga nema. A kada toga nema, onda je teško sad tu nešto pričati. Sve se svodi na taj nivo spekulacija i nekih jeftinih dnevno-političkih poena i trikova u kojima ja opet ne želim da učestvujem, jer
ja se držim vojske i nekako sam od vojske i uzeo tu nit, da se ne petljam u politiku i ne mešam u politiku. Ne mogu da kažem ni da je sve što opozicija priča loše i netačno i naopako. Isto tako ne mogu ni da kažem da je sve što radi pozicija, dakle mislim na celokupnu poziciju, da je to sve idealno, sjajno i bajno. Prosto nelogično je da je tako, jel? E sad, onda u svom tom galimatijasu i problemu, kako naročito kada imate političku scenu, koja opet sad pričam o nečemu što nije, zaista nije moja struka, ali ovako kako ga posmatram, imao sam eto te neke predmete koji su se i time bavili tokom studija i ovih i onih, kada imate tako komplikovane podele, vi nemate čak, ne možete da iskristališete ni jasnu desnu struju koja može da ide zajedno, ni levu, pa onda imate neke potpuno neprirodne i neobično neka sklapanja i slaganja, uklapanja, mislim, potpuno neke nejasne stvari. I onda u svom tom jednom zamešateljstvu onda dodate krajnje komplikovano pitanje koje se zove Kosovo i Metohija, od onih koji ga banalizuju do krajnjih granica da je to samo mi treba da krenemo, sve rešeno, samo mi da idemo i dokle stignemo dole do Jadrana, do Egeja, do Jonskog mora, rešavamo mi to sve. Sa druge strane imate ovo opet, dobro, ja sam poznat kao neko ko nije, ja ne pripadam levici, pa onda logično da ću da osporavam neke stvari, ali ove koji kažu, ma to dajte odmah to da se završi, da se ispotpisuje šta treba da se ta priča reši, idemo dole u Prištinu da pijemo kafu i tako dalje, ja mislim, meni to isto mi nije jasno. Dakle, i imate ove koji sad pokušavaju da igraju između i da procenjuju šta više politički donosi poena i u svom tom ludilu na sve to dajte razno razne moguće interese i individualne i ovakve i onakve i onda to dovoljno opterećuje glavu, a verujte mi, dovoljno razmišljamo o milimetrima, kalibrima, dometima, punjenjima, barutnim i ovim i onim stvarima, da mi samo na još sve to trebaju i političari sa njihovim idejama. Tako da neka se oni, gospoda, bore za to svoje što se bore, a ljudi i narod neka proceni, pa kad proceni glasači, ako hoćete to tako, su merodavniji. Ako oni odluče nešto i odaberu, i ako se bune, valjda imaju znači razlog što se bune, ako odaberu neku većinu, imaju razlog što su odabrali tu većinu, i onda bi, bar bih ja to tako tako posmatrao, eto, ne znam kakav sam odgovor dao, ali vam je tako. Upravo tako je, ali ipak želim da ostanemo u tom nekom tonu i da tako završimo večerašnju emisiju, da je ipak najbitnije da se oko najbitnijih pitanja usaglase sve strane. Puno vam hvala na večerašnjem gostovanju i na izdvojenom vremenu da pričate za televiziju Informer. Poštovani gledalci, hvala puno i vama na izdvojenom vremenu i na vašem poverenju i doviđenju.